Always. Znaš zašto je ova roli Big Brother? Mogu li vam reći i zašto? Zašto? Jer pazite, dobro, te trade, vi ste već snimljeni odavno, tako da vam to ne trebam govoriti, da ovima koji nisu bili po televizijama i to. Mislim, nemojte sami da ste pet crno misli. Ali kad umreš, brate, bar imaš neka videa, neke filmove o sebi, neš umrih ko običan čovjek, znaš da niko ne zna za tebe ovo ono. Ako bar neko zna za tebe šukada si ono šta si. E, dobro je bila, nije, ako je. To je to.